Dela apostolska, 5. glava. Ananija i Safira. A jedan čovjek po imenu Ananija sa svojom ženom Safirom prodade jedno imanje, pa sa ženinim znanjem zadrža za sebe deo novca od prodaje, a drugi deo donese, te metnu apostolima pred noge. A Petar mu reče, Ananija, zašto je Satana ispunio tvoje srce da slažeš Duha Svetoga i da zadržiš za sebe deo novca od prodaje njive? Zar ne bi i dalje ostala tvoja? I kad je prodana, zar nije bila u tvojoj vlasti? Zašto si u svom srcu naumio to delo? Nisi slagao ljude, nego Boga. Slušajući ove reči, Ananija pade i izdahnu. I veliki strah obuze sve koji su tu slušali. A mladići ustaše, umotaše ga, izneše i sahraniše. A kad prođe oko 3 časa, uđe njegova žena, ne znajući šta se dogodilo. Tada joj se Petar obrati. Reci mi, jeste li njivu prodali za toliku sumu? Ona reče, da, za toliku. Na to joj Petar reče, zašto ste se dogovorili da iskušate Duha Gospodnjeg? Vidi, pred vratima su noge onih koji su sahranili tvoga muža i tebe će izneti. I odmah pade pred njegove noge i izdahnu. A mladići uđoše, nađoše mrtvu, iznesoše je i sahraniše do njenog muža. A veliki strah obuze svu crkvu i sve koji su o ovome slušali. Preko apostolskih ruku zbivali su se mnogi znaci i čuda u narodu, a svi su bili jednodušno u Solomonskom tremu. Od ostalih pak niko se nije usuđivao da im se pridruži. Narod ih je međutim veoma hvalio, a mnoštvo ljudi i žena koji su verovali u Gospoda bivalo je sve veće, tako da su iznosili bolesnike na ulice, stavljali ih na postelje i nosila, da bi makar Petrova senka osenila nekoliko od njih kad on prolazi. Sticali su se u Jerusalimu i mnogi iz okolnih gradova noseći bolesnike i mučene od nečistih duhova i svi su bili izlečeni. Apostoli u tamnici. Tada se podiže prvosveštenik i svi koji su bili uz njega, naime, sadukejska stranka, ispuniše se zavišću, te staviše ruke na apostole i baciše ih u opštu tamnicu. Ali anđeo Gospodnji otvori noću tamnička vrata, izvede ih i reče, idite i stupite u hram i govorite narodu sve reči ovoga života. Čuvši to, oni pred zoru uđoše u hram i učahu. A kad dođe prvosveštenik i oni koji su bili uz njega, sazvaše Sinedrion i sve starešine sinova Izraeljevih, te poslaše ljude u tamnicu da ih dovedu. Kada pak službenici dođoše, ne nađoiše ih u tamnici. Vratiše se i javiše. Tamnicu smo našli zaključanu i dobro osiguranu i stražare gde stoje pred vratima, ali kad smo otvorili, unutra nismo našli nikoga. Kada su ove reče čuli, starešinama, hrama i prvosveštenici bili su u neprilici zbog njih. Šta bi to moglo da bude? Ali neko dođe i javi im. Eno oni ljudi koje ste bacili u tamnicu stoje u hramu i uče narod. Tada ode starešina hrama sa službenicima i dovede ih, ali ne na silu, jer su se bojali naroda da ne budu kamenovani. I kad ih dovedoše, postaveše ih pred Sinedrion, te ih prvosveštenik zapita ovim rečima, zar vam nismo strogo naredili da ne učite u to ime,
a gle, vi ste napunili Jerusalim svojom naukom i hoćete da bacite krv toga čovjeka na nas. Na to Petar i apostoli u odgovoru rekoše: Boga treba slušati više nego ljude. Bog Otaca naših vaskrsao je Isusa, koga ste vi obesili na drvo i ubili. Njega je Bog svojom desnicom uzvisio kao poglavara i spasitelja, da dodeli Izraelju pokajanje i oproštaj grehova. Mi smo svedoci svega toga i Duh Sveti, koga je Bog dao onima koji su mu poslušni. Čuvši ovo, oni se razljutiše vrlo i nameravahu da ih pobiju. Ali tada usta u Sinedrionu jedan farisej po imenu Gamalil, učitelj zakona, cenjen od sveg naroda, zapovedi da izvedu ljude malo napolje i reče im: Ljudi Izraeljci, uzmite se u pamet u pogledu ovih ljudi šta ćete učiniti. Jer pre ovih dana podiže se Tevda, koji za sebe govorio da je on nešto veliko, uz koga je pristalo oko 400 ljudi. On je bio ubijen, a svi koji su ga slušali raziđoše se i behu uništeni. Posle toga podiže se Juda, Galilejac u vreme popisa, i odvuče dosta naroda za sobom. Poginuo je i on, a svi koji su ga slušali behu rasuti. I u sadašnjoj prilici vam kažem, prođite se ovih ljudi i pustite ih, jer ako je od ljudi ova namisao ili ovo delo, bit će osuđeno. Ako je pak od Boga, nećete moći da ih uništite, inače biste se našli kao ljudi koji se bore protiv Boga. Tada ga poslušaše i dozvaše apostole, izbiše ih i zapretiše im da ne govore u ime Isusovo i otpustiše ih. Oni pak otidoše od Sinedriona, radujući se što su bili udostojeni da pretrpe poniženje za ime Isusovo. Tako nisu prestali da svakoga dana u hramu i po kućama uče i propovedaju evanđelje o Hristu Isusu.